Odabrat ću Atomsko slonište, a to je pesma za ovu nas ulice, na primjer. E, hoćeš da probamo sad ti i ja to zajedno? Jedna časova, inače, krenula sam prošle nedelje. Može. Hoćemo onda samo refren. Aj, samo mi kaži kako ide refren. Zovu nas ulice, idemo na polje. Pod petice zvec zveckaju, uzbuđenje djevojke trebaju. Ma, wow! Bravo! Jel imam sad aplauz? Imaš, imam. Bravo!